Voilà. Ne, ona je legenda, ona je legenda, majke. Jedino dobro što ćemo ovde spavati. Pa to mi sad malo ja da se uslepam uz tebe. Da, da. Ostajemo do daljnjeg. Lepcija! Ti radi na svojoj savesti, zaberi isto kao ja što sam birao, to svako na sebi odlučuje, ne možeš da ga ti teraš. Da, da. Ovaj, napravi neko iznenađenje malo, napravi neki show. Ti barem to znaš. Lepcija! Istina, Boro. U, Borice, šta ćemo raditi? Daj nam. Jebi ga, ne ideš na žurku? Pa možda bi i nije mesto na žurci. Da. Ej, imam pravo da pričam s obezbeđenjima, da? Da, pričaš sve, sediš. Pa uđeš malo ko ja, pa obatiš jednu, dve ruke. Šta te bole u... Neću, ne moram se počekati. Šta sam htio da ti kažem? Au! A dobro je spavno u hotelu. Ja sam znao, ja vam prehladiti, svi u gago kijan. I sam se tresu sinoć. To je, predoći mi. Lepcija! Ja si znao da ćeš biti vođa. Ne vidi, u život, kad dođe, ja sam mislio da ste vi napisali pismo. Pa gde smo to, pa ne biti ja to uradio, znači, si lud. Znači, te zavara, svašta, 100%. Vidim po facama da im nije problem. Kako, bre? Oblak.